ni kad ne lažem. Volim. Volim te ja. A zašto onda nikad nisi došao da me vidiš? Mislila sam da možda želiš da imaš ovo kod sebe. Neću da čitam. Kako neću? Pa šta hoćeš? Hoću kod tate. Sad si me se setio kad umirem. Obećaj mi da će sve biti u redu. Na kraju sve uvek bude u redu. Serija Vikend sa Ćaletom. Poslednja epizoda. Ponedeljak u 20. Na Prvom.